dobro, angažmanom i zalaganjem mojih igrača mislim da trebam biti zadovoljan. Mislim da smo, još uvijek nismo u onoj pravoj formi danas bili, nismo dobro odigrali, nismo držali loptu, nismo ono što smo htjeli, što smo zamišljali, znači da budemo stalno na lopti, pas igre, da dođemo kroz pas u završnicu. Bilo je tu i par šansi, malo par grešaka u obrani, ali sve u svemu, posle ovakvih napornih priprema, ja sam zadovoljan sad, sigurno da možemo puno bolje, ali tako da ćemo sigurno raditi na tome da poboljšamo tu pas igru i normalno ovo što ja hoću da budemo ti koji dominiraju. Toronto je jedna dobra ekipa, mislim da je ona agresivna i je u jednom trenutku u centru, znači, i dominirala, jel? Ali dobro, mi smo imali par šansi i sve u svemu mislim da sam zadovoljan što se tiče ovog dijela. Dobro, ja sam dao, vidio sam par utakmica Sopota i vidio sam da dečko je mlad reprezentativac i evo, to mu je neka stvar da dođe kod nas, jel, da vidimo kakav je i sigurno da se može na njega računati. Pa tako sam nešto bio u planu, sad ćemo vidjeti, ali sigurno da će igrati sada više igrači ovi koje na više računam i na koje razmišljam da će igrati početak prvenstva, makar to još uvijek može doći dosta do promjena. Svi imaju još uvijek šansu, ali ja sam već kroz ovih, ne znam više ni koliko smo odigrali, 6 utakmica, već vidio dosta stvari na koje ću računati više, na koje manje, ali uglavnom sam zadovoljan. Mislim da su momci odradili ove pripreme do sada, ovih 25 dana, odlično, dobro rade i dobra atmosfera i sad ćemo vidjeti. Sad ove 3 zadnje utakmice bi trebali igrati više igrači na kojem mislim da će igrati u prvenstvu. Hvala.